Posle serije razgovora o izbornim uslovima na Fakultetu političkih nauka, vlada Srbije je izašla sa nekoliko zaključaka vezanih za izborne uslove. Prvi su se odnosili na funkcionersku kampanju zaključci, drugi na biračke spiskove i predložene su izmene prvog od zakona koji će se menjati, to je o finansiranju političkih aktivnosti. Transparentnost je dala primedbe na nacrt zakona, pa možemo li u najkraćem da kažemo šta predlog nacrt zakona donosi, a šta ne donosi, a trebalo bi? Da, mislim da je veoma dobro to što smo najzad dobili priznanje da se stvari moraju rešavati izmenama zakona. Međutim, ove izmene sada predviđene su daleko od dovoljnih da se reše problemi koji su odavno poznati i domaćoj javnosti, a i na koje su ukazivali međunarodni posmatrači. Dakle, imamo jednu prilično korisnu meru, a to je da se Agenciji za borbu protiv korupcije propiše rok u kojem moraju da postupe po prijavama koje se odnose na nezakonito finansiranje izborne kampanje. Međutim, u obilju stvari drugih koje bi trebalo rešiti u tom zakonu, kažem, ovo je samo jedno od njih i ne rešava u potpunosti problem. Dakle, trebalo bi izmeniti i pravila o budžetskoj raspodeli sredstava za izbornu kampanju, koja je trenutno takva da ta sredstva koje se dodeljuju svim učesnicima nisu dovoljna za iole razumnu kampanju, pogotovo na lokalnom nivou. A inače postoji prilično velika nesrazmera u startnim pozicijama između stranaka manjih i većih, a pogotovo između onih koje su parlamentarne i onih koje ulaze u tu trku iz vanparlamentarnog statusa. Kad je reč o drugim odredbama, dakle, trebalo bi precizirati dužnosti agencije i za postupanje po službenoj dužnosti. Dakle, šta oni to sve moraju da urade, ne samo šta mogu, što piše u sadašnjem zakonu, dakle, kada kontrolišu finansijske izveštaje stranaka, u kom roku treba da postupe, da pokrenu prekršajne i druge postupke, u kom roku treba da objave sopstveni izveštaj. I, naravno, postoji mnoštvo drugih odredaba zakona u kojima je potrebno izvršiti preciziranja kako bi ta kontrola bila efikasnija, a na kraju, za one koji krše zakon, treba preciznije formulisati krivičnu odgovornost koja i sada postoji, ali se u praksi ne primenjuje. Dakle, Transparentno Srbije je dala konkretan predlog kako to krivično delo treba da se preformuliše i predlog za to da se to krivično delo može ispitivati i korišćenjem posebnih dokaznih radnji. To se odnosi i na javne funkcionere i na direktora javnih preduzeća i javnih službi. Krivična odgovornost, kad je reč o finansiranju kampanje ili zloupotrebi javnih funkcija, se odnosi i na ljude koji su zaduženi za finansiranje unutar stranaka i za one koji bi želeli da daju neke skrivene donacije, dakle, utiču na politički život, ali da se to ne vidi, ili donaciju u nekom prekomernom iznosu. A naravno, postoje i ta, ali i mnoga druga krivična dela koja se mogu primeniti na ljude koji zloupotrebljavaju javne funkcije za neku političku promociju. Funkcionerska kampanja je godinama u vašoj žiži. Funkcionerska kampanja je nešto što pratimo sistematski već duži niz godina i vidimo da je ona zastupljena na svakim izborima do te mere da njeni efekti su veći nego bilo koje plaćeno oglašavanje. Dakle, neko može da investira milione evra u plaćene oglase, bilborde, stranačke skupove i tako dalje. Sve to će imati manje efekta nego što će imati pojavljivanje javnih funkcionera u informativnim, udarnim minutima informativnog programa televizije. Dakle, ono što je Srbiji neophodno jeste da uredi pitanje promotivnih aktivnosti javnih funkcionera tokom izborne kampanje, a i inače. I naš predlog je da se one u toku izborne kampanje svedu na ono što je zakonski minimum. Tamo, dakle, gde postoje zakonske obaveze da upravo ministar, direktor preduzeća, predsednik Republike uradi nešto, nije sporno, neka to uradi iako je izborna kampanja, ali ono što nije zakonska obaveza,
niti je deo neke uobičajene tradicije ili međunarodnih obaveza, to ne mora da radi taj funkcioner i nema potrebe da se na taj način postiže dodatna vidljivost javnih funkcionera, pa samim tim i stranaka koje su sa njima povezane. Javnost je uvek najinteresantnije pitanje učešća predsednika, posebno u lokalnim izborima i u svim izborima predsednika države. Šta u tom smislu može da se učini da bi i njegov doprinos kampanjama bio manji? Pa, u sadašnjem ustavnom sistemu nije zabranjeno predsedniku da bude i politički aktivan. Mi smo imali presedan u vidu postupanja Tomislava Nikolića od 2012. do 2017. koji je bio koristan. Bilo je potpuno vidljivo smanjenje aktivnosti predsednika Republike u doba izborne kampanje. Međutim, taj presedan nije kodifikovan. I u sadašnjem, dakle, pravnom okviru ono što se može učiniti jeste da predsednik Vučić, kao predsednik svoje stranke, naravno, učestvuje u svojim, jel da, stranačkim aktivnostima, mitinzima, ali da ne koristi ono što je državna funkcija za ostvarivanje neke dodatne promocije. Dakle, normalno je da će predsednik Republike i dalje raditi ono što su mu zakonske obaveze, da će primati nove ambasadore ili učestvovati na nekim međunarodnim konferencijama, ali nema potrebe nikakve da on u okviru te svoje državne funkcije obilazi neka gradilišta ili škole, bolnice i tome slično. Obično se takve stvari vezuju za neka ograničenja vremenska, na primer, ali najviše državni funkcioneri nemaju radno vreme. Kako bi to moglo da se utvrdi? Pa, prema jednom od predloga koji smo mogli da pročitamo, bi se kampanja, odnosno mogućnost učešća javnih funkcionera u kampanji, limitirala i vezala na neki način za radno vreme državnih organa. Pa ako ministarstvo radi od 7:30 do 15:30, da bismo onda verovatno ministre i njihove državne sekretare i pomoćnike mogli da viđemo u kampanji samo posle podne. Pretpostavljam da bi to bio neki efekat ovih mera koje se sada predlažu. Postoji još niz problema. Mediji su identifikovani, odnosno praksa medija, posebno u izbornim kampanjama, kao jedan od najvećih problema, pa javni servis, REM pre svega. Ali da ne zalazimo u detalje, pošto nas očekuje i nova sesija u posredovanju Evropske komisije, Evropskog parlamenta, nije važno, evropskih zvaničnika. Šta su vaše očekivanja za sledeće izbore, izborni ciklus naredni, u pogledu uslova? Šta će se dešavati? Da li postoji sa ovim vladinim zaključcima i nameravanim izmenama zakona vera da će biti bolji i ravnopravniji? Pa dobro, neke stvari, ukoliko ove izmene budu usvojene, će se popraviti, kažem, kao u primeru Agencije za borbu protiv korupcije i obaveze da ispitaju prijave o kršenju pravila za finansiranje. Međutim, nema nekog sveobuhvatnog zahvata koji bi pružio garancije da će se stanje promeniti u nekoj ukupnosti. Jel da? Dakle, mi možemo imati neke sitne promene na osnovu ovih sadašnjih najava, a da bi se te promene, da bismo za te promene imali garanciju trajnosti, moramo da imamo utvrđene, između ostalog, i obaveze regulatornog tela za elektronske medije, šta je to što oni moraju da provere tokom izborne kampanje, da, na primjer, objave svakodnevno nalaze svog monitoringa, u kojim slučajevima i u kom roku moraju da pokrenu neke postupke, i tako dalje. Dakle, to su neke stvari koje bi garantovale neki dugotrajniji rezultat nego što je samo domet kratkoročnih mera i ograničenog pristupa u reformama. Već mesecima ste u izbornoj materiji, pre svega vezano za novac, finansiranje, samu kampanju. Radite i nešto drugo, idete u Novi Pazar. Reč je o primjeni zakona o lobiranju. Novi Pazar je samo prvi od gradova koji ćemo posjetiti. Dakle, obići ćemo cijelu Srbiju kroz nekoliko regionalnih centara sa idejom da upoznamo
i ljude u lokalnim samoupravama, ali i novinare i nevladine organizacije sa tim šta je to što je doneo zakon o lobiranju i na koji način oni koji su lokalni funkcioneri treba da ga primene, a na koji način novinari i civilni sektor mogu da ga prate. Zakon o lobiranju nije nešto čime smo mi zadovoljni. On je dosta ograničeno se bavi ovom materijom, dosta je ograničen taj zakonodavni zahvat. Međutim, trebalo bi da ipak postane nešto transparentniji taj put donošenja zakona i odluka na centralnom i na pokrajinskom i na lokalnom nivou, gde će imati dužnost ljudi koji su unutar administracije kontaktirani od strane lobista da to zabeleže i da na taj način ostane trag kada se vrši pokušaj uticaja. Kažem, ima dosta nekih dilema otvorenih zbog samih definicija u zakonu koje nisu dovoljno dobre. Nažalost, naši predlozi i amandmana nisu u tom smislu bili prihvaćeni. Nije u potpunosti obezbeđena ni javnost podataka o lobiranju, ali, kažem, ukoliko taj pritisak javnosti bude snažniji, nadam se da ćemo imati neke rezultate. Sad ću vam postaviti još jedno pitanje. Inspirisali ste me sa ovim što ste rekli da, nažalost, vaše sugestije nisu uvažene. Sugestije civilnog sektora, pre svega nekoliko organizacija koje se bave izborima, da povežemo dve stvari, već godinama, posle svakih izbora, daju primedbe na sam tok i predlažu, kao što su i predlagale u zakonima, šta treba menjati i poboljšati ovde na konkretnim primjerima. Pa zašto to ne stiže do hrama demokratije, te vaše primedbe? A vidimo da su sada i na ovim okruglim stolovima, zapravo su svi saglasni da to na što ste ukazivali i ukazujete godinama postoji kao problem. Procenat nekih prihvaćenih predloga je zaista veoma mali. Ja moram da kažem da se on smanjuje kako godine idu. Dakle, obično se nađe neko koji je u tom trenutku u opoziciji da predloži naše amandmane kad je reč o samoj skupštini, ali nevoljna je parlamentarna većina obično da menja bilo šta što je već prošlo vladu kad je reč o vladinim predlozima. Ponekada uspemo sa nekim predlozima i tokom javnih rasprava kada se one organizuju o zakonima. Kad je reč o ovim izbornim paketima i promjenama, ima tu ponešto od stvari koje smo predlagali da jeste prihvaćeno. Recimo, bit će, ako posluša RIK ono što mu je vlada preporučila, objavljivaće podatke o rezultatu glasanja, originalno nezapisnike na svom sajtu, to je jedan od predloga, ali u principu nismo zadovoljni, ne možemo biti zadovoljni jer na mnogi od predloga koje smo dali nismo čak dobili ni direktan odgovor da je to neprihvatljivo, da to ne može. Jednostavno, mislim da su ljudi u vladi više odabrali one stvari kojima žele da se bave ovom prilikom, a ne da sprovode neku sveobuhvatnu reformu propisa i koja je značaja za izbornu materiju. Pored onoga što je sada već ušlo na red, pored pitanja koje su otvorena, mislim da je veoma važno da se otvori i pitanje državnog oglašavanja, jer ono služi u praksi kao jedan od kanala za kupovinu uticaja u medijima. To naravno može kroz donošenje nekog posebnog zakona ili izmene postojećih. Tako da ima još dosta pitanja koje bi trebalo staviti na dnevni red van ovoga što je trenutno određeno kao neki minimum tema o kojima se razgovara. A šta će u praksi da bude i kakav će da bude obuhvat reformi, mislim da ne zavisi samo od domaće javnosti, nego u ovom trenutku veoma mnogo i od istrajnosti ljudi iz međunarodnih organizacija da se ispuni ono što su zatražili još 2016. i 2017. godine.